životu, jebemo mater u pičku, da mu jebem. Au, jebate. A ovo je ti izrebio malo. Ti znaš kako se igra, jebote, mami. Bilo mi u drugoj, bilo mi u drugoj. Jer to je Alta Cojones. Alta Cojones. Franco, not now. To jeste, ja mislim mlada reprezentacija, mi smo dobili ta Kanađana koji će nam jako puno pomoći i nadam se da je ovo, stvarno se nadam da je ovo samo jedan mali korak ka nečemu što će traje godinama unapred. Na narodu puno sreće za Ovo je avion na kome ja letim i prezentujem našu državu Srbiju u zemlji i svetu. Danas sam prvi put prisustvovao hokejaškoj utakmici i ovo je za mene nešto što još uvijek nisam doživeo stvarno. Toliko energije na jednom mestu, otprilike nešto slično pošto ja radim u vazduhu. Pa ću ovom prilikom da vas sve pozdravim, da vam čestitam i da vas pozovem sve da dođete na Batajnicu, da prisustvujete na jednom letačkom danu, dogovorit ćemo se. 30. septembra je aero meeting međunarodni, ja vas očekujem sve da budete tamo. Srbija! And then you heard, oh? Not to do anything. And I come and ask them coming out from the arena, and I ask them what